Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo govoriti o trigonometrijskim integralima prvog reda i do kraja lekcije ćemo raditi jedan zadatak iz ove oblasti. Dakle, kada imamo bilo kakvu krivu u prostoru, recimo kriva gama, mi možemo parametarski da je predstavimo kao gama od t je jednako x od t, y od t i z od t, pri čemu to t će biti u nekom intervalu, recimo od a do b. I sad zamislite da imamo neku funkciju f x y z koja može da se integrali na krivoj gama. Onda je integral te funkcije f x y z po krivoj gama ds. Ds označava da diferenciramo po luku te krive. To je jednako po formuli integral od a do b, f od x t, y t, z t i puta modul od gama prim po t, dt. A šta je nama ovo modul od gama prim t? Pa to je jednostavno modul vektora izvoda, znači to će biti koren iz x prim na kvadrat plus y prim na kvadrat plus z prim na kvadrat. Kada gledamo ove zadatke i ovu formulu, najveći problem prilikom rešavanja ovih zadataka nam predstavlja kako da dobijemo parametarsku krivu, odnosno kako da krivu predstavimo preko nekih parametara. Prvi zadatak koji želimo da uradimo ovde je da nađemo integral x plus y po krivoj g. Kriva g nam predstavlja trougaonu liniju koja ima temena OA i B. Ajmo sada da nacrtamo kako izgleda ta trougaona linija u koordinatnom sistemu. Dakle, imamo tačku O koja se nalazi u koordinatnom početku, ima koordinatu 0, 0, onda imamo tačku A koja ima koordinatu 1, 0 i tačku B koja ima koordinatu 0, 1 i imamo ovu trougaonu liniju. E sad, ovdje imamo problem da ova kriva naša nije glatka nego izlomljena, pa ćemo onda morati ovaj naš integral da razdelimo na tri integrala i da integralimo po svakoj od tih krivih. Recimo ovu krivu da kažemo da je recimo kriva g1, ova kriva da bude g2 i ova kriva da bude g3. Dakle, imat ćemo integral po krivoj g1 plus integral po krivoj g2 i na kraju integral po krivoj g3. Kako možemo sada da izvršimo parametrizaciju krive g1? Ajmo da posmatramo gde se nalazi kriva g1, to je ovde. Dakle, x će biti takvo po t da će biti jednako t. Dakle, koliko god da uzmemo to t, x od t će biti jednako t. A čemu će biti jednako y od t? Pa y od t će biti jednako nuli. Znači, koje god t da uzmete, ta kriva će po y imati komponentu jednaku nuli. Slično tome možemo da izvršimo parametrizaciju i krive g3. Tu ćemo imati sada situaciju da bilo šta da uzmemo, bilo koji parametar t da uzmemo, y od t će biti jednako t. Znači ako uzmemo t da je jedna polovina, pa y će imati tu na toj krivoj koordinatu jednu polovinu. A šta god uzmemo za x, imat će koordinatu 0, jer na ovom ovde delu, znači te krive, koordinata je uvek jednaka nuli. E sad sam zaboravio ovde da kažem, u prvoj krivi to važi, važi u drugoj, da t ima interval od 0 do jedinice, dakle ta naša kriva ide od 0 do jedinice u oba slučaja. Kako sada možemo da uzmemo da izvršimo parametrizaciju treće krive? Kod te treće krive bukvalno imamo da je to deo ove naše linearne funkcije, odnosno ove linije. Kad bismo radili mi kako izgleda ta linija, njenu linearnu jednačinu, dobili bismo da je to y jednako 1 minus x. I kako mi možemo da izvršimo parametrizaciju? Pa kažemo recimo da je x po t jednako t, a y po t će biti jednako 1 minus, umjesto pišemo x
napisat ćemo te i opet također tu je te element od nule do jedinice. Ajmo sada da nađemo čemu bi bilo jednako gama 1 prim. Mi da bismo to uradili, potrebno je da vidimo ovaj vektor koji je zahvaćen ovom prvom krivom, znači ide od nule, ima koordinatu 0, 0, pa ide do a, to a ima koordinatu 1, 0. Kako bismo mi mogli da formiramo taj vektor oa? Oa vektor bismo mogli da formiramo tako što oduzmemo od x te komponente a oduzmemo nulu, dobije se nula, dakle 1 minus 0 je 0, drugu komponentu dobijamo tako što oduzimamo 0 minus 0, to je 0. Kako možemo da nađemo sada taj modul? Modul možemo nađemo po formuli da je to jednako koren iz 1 na kvadrat plus 0 na kvadrat, odnosno to je dalje jednako koren iz 1 na kvadrat je 1, 0 na kvadrat je 0, dakle koren iz 1 je 1. Šta je nama sad gama 2 prim? Dakle, gama 2 prim je sada nama, prvo to ćemo dobiti tako što povežemo a i b i vidimo taj vektor ab koju ima koordinatu, dakle oduzimamo x koordinatu od b, x koordinatu od a, to će biti 0 minus 1, to je minus 1, onda oduzimamo y tu koordinatu b, minus y ta koordinata a, to će biti 1 minus 0, odnosno to je 1, i onda sad tražimo gama 2 prim po modulu, to će biti jednako koren iz minus 1 na kvadrat plus 1 na kvadrat, minus 1 na kvadrat je 1, i 1 na kvadrat je 1, dakle to će biti jednako koren iz 1 plus 1, odnosno koren iz 2, i na kraju nam je ostalo da vidimo čemu je jednako gama 3 prim, to je vektor OB, oduzimamo ovu komponentu od b, minus komponenta od o x, 0 minus 0 to je 0, i oduzimamo ovde ovu y tu komponentu 1 minus 0 to je 1, tražimo čemu je jednako gama 3 prim po modulu, to će biti jednako korenu iz 0 na kvadrat plus 1 na kvadrat, odnosno to će biti jednako korenu iz 1, a to je jednako 1. Ajmo sada da rešimo ovaj integral, dakle to će dalje biti jednako integralu koji će ići u granicama od 0 do 1. Zašto će ići u granicama od 0 do 1? Zato što te parametar ide od 0 do jedinice. Posmatramo ovu krivu G1 i šta je nama kad smo izvršili parametrizaciju tu x. X po parametru t je t plus a y će biti jednako nuli i sad imamo puta po formuli modul od gama 1 prim po t, mi smo dobili da je to 1, dakle bit će puta 1 dt plus integral po krivoj g2 takođe ide od 0 do jedinice, pošto i tu t ide od 0 do jedinice, šta je tu nama x? X je t plus a y je 1 minus t, i puta po formuli gledamo gama 2 prim po modulu, to će biti jednako korenu iz 2 dt, i plus po ovoj trećoj krivoj takođe idemo od 0 do jedinice, x nam je 0, y t, i gama 3 prim po modulu će biti 1 dt, to je dalje jednako, dakle rešavamo integral od 0 do 1 t dt, rešavamo integral od 0 do 1. Ovaj koren iz 2 možemo da izbacimo ispred integrala, ajde neka bude ovde sad koren iz 2. Poništimo ovde ovo t i minus t, ostaće nam samo jedinica nju i ne moramo da pišemo. I na kraju imamo ovaj treći integral od 0 do 1 t dt. I sad samo to rešimo, dakle ovaj prvi integral će biti jednak t na kvadrat pola u granicama od 0 do 1 plus drugi integral će biti jednak koren iz 2t u granicama od 0 do 1 i treći integral će biti jednak t na kvadrat pola u granicama od 0 do 1. Dakle, to je dalje jednako, od ovog prvog ćemo dobiti jednu polovinu, od drugog ćemo dobiti koren iz 2 i od trećeg ćemo dobiti jednu polovinu. Pa kad saberemo ovu jednu polovinu dobit ćemo 1 i ovaj koren iz 2 prepišemo i dobijemo rezultat 1 plus koren iz 2. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.